Večeras na letnjoj sceni Centra za kulturu Požarevac ljubitelji pozorišta i kulturnih dešavanja moći će da uživaju predstavi prezentacija. Predstava prezentacija, produkcijski je projekat pozorišta Otpisani iz Čačka i teatra Levo iz Beograda u režiji Baćka Bukumirovića. Prezentacija je i priča o ljudima koji bezuspešno pokušavaju da nađu svoje mesto u društvu, svedenom na suvi interes, čak i robnu razmenu duše i tela. Predstava se na neki način dotiče i braka, prijateljstva, ali sve iz ugla sunovrata modernog čovjeka. U slučaju kiše predstava će biti odigrana u maloj sali.